Poštovani gledaoci, dobrodošli u Stil. U današnjem stilu bavit ćemo se kostimografijom. Pozvali smo one koji su zaista najpoznatiji iz ovih oblasti u našoj zemlji, a rade kako kod nas, tako i uspešno u inostranstvu. Sa nama je na samom početku profesor emeritus Milanka Berberović, žena koja je dugo godina bila dekan fakulteta primenjenih umetnosti i predavala scenografiju i kostim, a tu su i Boris Čakširan i Bojana Nikitović. No, na samom početku, profesorka emeritus Milanka Berberović. Oko mene su svi crtali lutkice, oblačili i pravili haljine, a ja sam radila portrete od malena. To mi je bila strast i nema rođaka, nema komšije kome nisam uradila portret čim sam mogla da držim olovku u ruci. Nisam nikad razmišljala o kostimu, jednostavno to mi je bilo sa strane i veoma su se svi začudili kad sam ja izjavila da ću da upišem kostim na Akademiji primenjenih umetnosti. Možda ne bi do toga došlo da moj dalji rođak, gospodin Pavle Vasić, nije predavao tada na Fakultetu primenjenih umetnosti upravo scenski kostim i kad je pogledao moje radove, on je rekao, pa ti si rođena za kostim. Ja sam u sebi mislila da on to neće da bude sam u familiji kostimograf, da mu još neko treba, naravno, šalim se. Ali sam nekako poslušala ga i krenula u pripremu da polažem na tom odseku. Eto, sad da ne dužim, sve se to završilo tako, da je to više od 50 godina nešto čime se ja bavim. Kažem, na veliko iznenađenje moje porodice koja je očekivala da ja budem neki čuveni slikar. Prvo sam volontirala u Beogradskom dramskom pozorištu, postala sam sledeće godine pripravnik i onda je to krenulo tim putem. A baletska škola, to je bila prosto neka moja želja da tu istoriju kostima koju smo učili na fakultetu malo još jednom prođemo zbiljnije, da razmišljamo o tome. Čak sam napisala i jednu knjigu za baletsku školu koja je, eto, prilagođena tom uzrastu. Pri upisu bude jako puno talentovanih bića, da kažem tako, ali bude i devojaka i dečaka. Međutim, to se još tokom školovanja na neki način redikuje i do kraja ne stignu svi toliko uspešni onako kako su počeli. Ja se veoma trudim da u svakom od njih razvijem nešto njihovo, da dođu do nekog svog stila i crtanja i razmišljanja, ma kako to bilo početnički i nesigurno. Međutim, nisu svi isti, mnogi od njih, a završilo ih je jako, jako puno, uopšte ne dođu ili im se možda ne pruži šansa da pokažu ono što znaju. Oni koji to urade na neki neadekvatan način i prosto neprimenljivo u pozorištu, na filmu ili u nekom drugom mediju, oni više ne mogu dobiti posao ili ih niko neće uzeti. U Beogradskom dramskom i u savremenom na Terazijama, oni su se vrlo često razdvajali i spajali. Radila sam potpuno različiti repertoar, od dramskog do, u stvari, muzičkih predstava, da bi na kraju svoje karijere počela da radim upravo najviše operske projekte. Bavim se i pisanjem, pišem o onome, svim iskustvima kroz koja sam prošla i sa studentima, o svim saznanjima koja sam tokom ovog svog rada stekla. I to mi je onako bilo nešto prvo i napisala sam knjigu Scenski kostim traganje, koje se upravo odnose na taj moj profesorski rad i na to sve što sam tokom svoje karijere uradila. Naravno, tekst sam radila ja, a sve što sam stavila kao primere u tu knjigu, to su bile scenografije, pošto se moji studenti i studentkinje bave i time. Uobičajeno čak da čovek koji radi kostim uradi iz jedne ruke i scenografija i kostim. Tako da sam to uradila zbog njih i da to jedno bude i promocija njihovog rada, jer vrlo malo se zna o tome šta se iza scene događa, a mi smo ljudi iza scene. O nama se malo i piše i u kritikama, pomene se nekad neko ime,
I to nama nije dovoljno, mi bi htjeli da imamo zasluženo mesto u tom svetu scenske likovne umetnosti. Sad se bavim nečim drugim. Možete i na ovoj izložbi videti da su to atmosfere sa scene koje su prenete na sliku. To više nisu skice kostimografske koje mi pravimo za radionice, to su slike, kostimografske slike. Tako da meni to sad čini zadovoljstvo ili ih radim dok razmišljam i radim predstavu, a neke uradim čak i kao neki odnos prema tome radu, prema toj predstavi koju sam realizovala. Ovo je palata umetnosti Madlena. Izložba u toku je igra scene i kostima. To je autorski projekat mene i moje koleginice Katarine Grčić-Nikolić, koja je sada kostimograf u Narodnom pozorištu u Beogradu i koja većinom radi upravo baletske i operske predstave i nastavlja neki rad koji sam ja već 10 godina ostavila iza sebe. Vrlo mi je drago što ona to radi na jedan jako ozbiljan i posvećen način. Ne samo ona, i sve devojke koje ovdje kažem devojke, jer ih najviše ima, izlažu, su upravo ove devojke koje na vrlo ozbiljan način shvataju svoj rad. Pa mislim da ne treba stati, da ne treba gledati na taj materijalni moment, nego na sreću u sebi i iskazati ono što čovjek nosi u sebi. Prosto se mora nešto izgubiti da bi se nešto dobilo. A pitali ste me još, ali možda nisam odgovorila, šta smo htjeli ovom izložbom da pokažemo. Htjeli smo upravo da prikažemo tu različitost u scenskoj likovnoj umetnosti, različite stilove koji se na sceni ponavljaju, različita razmišljanja, različit rukopis svakog od ovih ljudi koji su na ovoj izložbi izložili i svoje realizovane radove, ali i svoje skice, to jest kostimografske slike. Idemo mi dalje i razmišljamo da bi bilo lepo da nam se nekako ustupi prostor neki sada na Expo 2027. godine, gdje bi mi mogli da prikažemo tu vrstu umetnosti koja je zapostavljena. Međutim, evo sad, još u ovom trenutku ja ne znam odakle da krenem. Kome ja treba da se obratim da bi mogla da dobijem neki savjet kako to da uradimo, kako da se prikažemo na toj izložbi, a nadalje mislim da je neophodno napraviti muzej scenografije i kostima, jer mi imamo jako talentovane ljude, jako velike i dobre predstave i filmove i revije modne i sve ostalo, i da to treba da ostane zabeleženo. Gotovo da ne postoji serija ili film koji se trenutno emituje, a da kostimografiju ne potpisuje Boris Čakširan, poznat kako u zemlji, tako i inostranstvu, radio sa brojnim svjetskim zvezdama, ali se sada mahom bazira u serijama i na filmu. Njegov rad, a ono o čemu priča, kako je nastao kostimograf i kako je jedna povreda baletskog igrača dovela do toga da danas imamo ovoliko uspešnog kostimografa. O tome više Boris Čakšira. Učestvovao sam na konkursima časopisa Nada, tad su bili za mlade kreatore. Imao već nekoliko revija na sajmu mode. Ušao te neki krug ljudi koji se bave modom kod nas. I onda mi je to bilo nekako logično. Iz prve sam upisao fakultet i završio na modnom smeru. Znači, to je moja zapravo neostvarena ljubav. Ali nekako tokom studija sam puno radio za pozorište i za film. Uglavnom neke tako tipa šešire, krila, ne znam, sve ono što niko drugi nije htio da radi. I kad sam završio akademiju, sam imao puno pozorišnih predstava ili filmskih u kojima sam učestvovao, da su me ljudi odmah zvali da radim profesionalno velike projekte. Znači, meni je jedan od prvih projekata bio, recimo, ministarka sa Zrakom Šotrom, sa Milenom Dravić na RTS-u.
I odmah posle toga Svet isto sa Bajom Ćorkovićem, koja je isto bila televizijska adaptacija u toj grupi. Mislim, tad je to bilo neki projekat Nušićevih dela, za redom su se tako proizvodili, mislim, radili su se ti komadi. Da sam ja jedini koji je radio dva, a tek sam završio akademiju. Tako da, ali sam došao ipak sa filma, moj prvi film bio Tamna strana sunca, gde je učestvovao Brad Pitt i ne znam, isto Milena Dravić, neki poznati još drugi američki glumci naši. I nekako sam sa tog filmskog sveta, koji je zapravo na neki način bio američka koprodukcija, došao na RTS i počeo da tražim neke stvari koje nisu bile normalne za njih. Jer sam mislio da to tako treba. Oni su svi bili zapravo fascinirani i to sam tek posle saznao da to nije normalno na televiziji, da ja biram vozača, da biram. Mislim, nije to bilo na nivou nekog, kako bih rekao, neke prepotentnosti, nego prosto sam ja mislio da to tako treba. Oni su me ozbiljno shvatili i sve su nekako to podržali. Imao sam ja zahtjev, recimo, za neku TV dramu, pa da kupim samo bunde za tu dramu, jer se ostalim u fundusu pa ću prepraviti i tako dalje. I volili su nekako te moje akcije, zato što su one bile realne i kao nešto što je televiziji značilo da podrži da ima u svom fundusu neke stvari koje inače nema. Ja sam radio, recimo, sa Dennisom Quaidom, radio sam sa Anastasijom Kinski, sa Jean-Marc Barrom, sa Stellanom Skarsgårdom, sa mnogim glumcima koji su velike imena u tom svetu i mogu reći da su neki jako loši, neki su jako divni. Je meni Anastasija Kinski ostala u posebnom sećanju jer je u momentu snimanja došlo do neke promene. Ja sam pisao jednoj prodavnici u Beogradu i pošaljem neki materijal za haljinu, pisao kako i tako dalje. Mislim, to postavio sam tamo na licu mesta, sašio tu haljinu za nju. I ona je bila toliko fascinirana time da je ona napisala jedno pismo kao zahvalnicu u toj prodavnici. I u toj prodavnici je stalo pismo na Stasije Kinski u kojem se ona zahvaljuje njima kao, eto tako, mislim. Ali ona je stvarno bila divna osoba i mogu reći, uglavnom su Brad Pitt isto fantastičan kao čovek. Lepo je sarađivati sa ljudima koji kapiraju sve što vi radite, shvataju to kao proces jedan. U Izraelu sam dosta radio, tamo sam radio u baletskoj školi jednoj elitnoj, koja traje samo dve godine kao specijalizacija. I meni se tako u životu dese neke čudne stvari koje uopšte nisu planirane. Te sam ja tamo ponudio studentima da izaberu mene nakon dve nedelje nekakvog rada, da se upoznamo. Ne razmišljajući o tome da uglavnom koreografi koji su dolazili da rade za tu školu su odabirali između 5 do 10 igrača i nešto s njima napravili. Meni su obe godine te škole, svi studenti hteli da rade sam. Sa svima ćeš da radiš, sve ćemo promeniti u školi i tako dalje. I to je postalo s jedne strane zanimljivo, kako bih rekao, škola je to prihvatila kao jedan ekskluzivitet, da jednom svi studenti u školi igraju u nekoj predstavi i to se nastavilo narednih godina, a s druge strane su svi koreografi Izraela počeli da dolaze na te predstave jer su imali mogućnost da vide sve studente u toj školi, da odmah vrbuju koga hoće ili kom im se dopade i tako dalje. Trenutno se prikazuje na televiziji ili možda završeno Vreme smrti, to je, mislim, pola projekta do sada. Sa sledeću nedelju imamo završeno snimanje, znači još jedan dan snimanja. Relativno skoro je bilo prikazivano i Toma serija o Tomi Zdravkoviću. Zatim uradio sam i seriju Srpske junaci srednjeg veka, koju mnogo volim, koja je dokumentarna serija i dokumentarno igrana. Tako da tu ima nekoliko, mislim, dosta materijala koji je zapravo igran i jako puno kostima naših srednjovekovnih. I nekako baš sam ponosan na to što smo tamo uradili. I mnogo lepa serija i plemenita i govori o nekim divnim, zanimljivim ljudima kroz šta su prolazili kroz svoj život. Nekako meni se to uvek tako u životu dešava da ili radim pozorište ili radim film i televiziju, a nikad to ne ide na uštep jedno drugom, nego nekako se namešta tako kako se namešta, jako čudno. Radio sam neposredno prošle godine jako puno filmskih i tih serija, projekata, od Dece Kozare i tako dalje, mislim, baš onako napornih i velikih projekata,
A ove godine, evo nekako mi je krenulo krajem prošle godine i početkom ove da sve radim pozorišne predstave. Radio sam u Nišu Bronze lutke sa Ivo Milošević, Koštanu takođe u Nišu sa Janom Maričić, u Beogradskom dramskom takođe sa Janom Maričić sam radio Gideonov čvor. Trenutno u ateljevu radim predstavu Nestajanje, to radi Sanja Mitrović koja je, mislim, poreklom iz Zrenjanina, s kojom sam je radio kad je bila mala. Pa je onda otišla u Evropu, završila tamo režiju, postala jedna od najboljih reditelja Evrope trenutno. Tako da, evo, mislim, srećan sam da je Sanja došla da radi ovde. Neko kaže, ne moraš ti ništa da govoriš, niti da vrištiš, ako vrišti tvoja košulja. Mislim, u tom smislu se uvek radujem i kad neko ima takvu slobodu da i kreira i da osmišljava neke svoje izglede. I mislim da je ta vrsta slobode vrlo važna. Mislim da mi nemamo puno slobode ovde. I kad krenete, recimo, ja se sećam, sam radio u industriji, pa znam što znači proizvoditi mušku odeću. I sad ja imam neke okvire koje ja želim da proizvedem, a onda mi dođu trgovci i kažu, ma ne može to, samo peget, siva, crna, to prolazi. I borio sam se, i tada sam se borio da neke stvari dokažem i da prosto pokažem da nešto može, preuzimajući rizike, tipa samo vi, molim vas da to proizvedemo, vidjet ćete da će se to prodavati. To je deo cele slike. Pre nego što se je pojavio izraz inkluzija, ja sam puno toga radio sa starim ljudima u Poljskoj, sa, ne znam, eto, Etiopijanima tim, sa raznim tim nekim marginalizovanim grupama, da bi onda jednog momenta počeo da sarađujem sa grupom Hajde da ovde u zemlji, koja je pokrenula jedan projekat koji se zove Okvir tela, gde je uključila osobe sa invaliditetom, uključila ih na taj način da su oni prolazili nekakvu vrstu edukacije i onda se profesionalno uključivali u predstave. Znači, pored igrača, koji su profesionalci, i osobe sa invaliditetom su imale isti status, iste honorare i profesionalno su uključivali u te predstave. Rezultat toga, između ostalog, je recimo Stojan Simić, koji je dobio nagradu Udruženja baletskih umetnika Srbije za svoj doprinos svetu plesa, jer je on samostalno počeo da radi koreografiju, on je gluva osoba i jako puno radio s nama, sve i svašta, putovali po svetu i tako. Za nju kažu da je jedina Srpkinja koja je dobila Oscara, a Oscara je zapravo dobila kao prvi asistent za kostimografiju na velikom filmu Marije Antoaneta. Imala je tu čast da radi sa brojnim svetskim zvezdama poput Ralph Fiennesa, Anthonya Hopkinsa, ali da radi na brojnim predstavama u našoj zemlji. O svom pozivu i o kostimografiji govori nam Bojana Nikitović. Bilo je dosta toga u poslednjih godinu dana. Radila sam jedan veliki projekat u Mađarskoj, u Budimpešti. To je serija, još uvijek su neki razni naslovi u opticaju, nazovimo je Sisterhood ili Hidden Hand, koja je rađena po romanima Dune. Ova poslednja tri, da kažemo, koje je pisao sin autorov i radnja se dešava 10.000 godina prije radnje koju vidimo u filmu, tako da nije direktno vezan za film, ali pošto je film postigao veliki uspjeh i prvi, a sada i drugi deo, HBO je odlučio da napravi seriju i to je bilo onako nešto do sada najveće što sam radila, jako zahtevno i jako lepo. Duke of Arrakis! Dobre su nagrade kada se dese u pravo vreme. Mislim, ja kad sam bila mlad kostimograf u pozorišni, nekako sam imala sreću da radim odmah sa dobrim rediteljima, sjajnim, najboljim rediteljima i da te predstave budu gledane, da odu na sterino, pa su se tako desile i nagrade. I stvarno su mi značile. Ja se sećam kad sam dobila tu prvu sterinu nagradu negde sa 26-7 godina, ja sam, da je to za mene bilo. Nekako vam je to potvrda da je to što radite dobro i da to nekome da ceni. 2000 sam radila taj prvi film tuko produkciju, englesko-nemačku, gde je bio deo srpske ekipe
Tada je to postojala firma, kompanija koja se zvala Film 87 i posle toga već vrlo brzo 2001. je Milena Canonero došla u Beograd da radi taj mali film. Ja kada sam to čula, ja sam bila potpuno očarana jer sam ja već uveliko znala ko je ona, šta radi i koliko je veliki kostimograf. I tako da kad sam došla u priliku da radim sa njom, to je bila velika sreća. I kako je ona govorila, stvarno, znaš, ono, ja sam tvoja srećna zvezda. Što je isto, morate da imate neko zrnce sreće da, naravno, ništa to ne znači ako vi to posebno opravdate nekim radom, ali je važno da se desi i to. Dodela Oskara za mene nešto, jedan od najboljih mojih događaja u životu, najznačajnijih, najinteresantnijih u krajnjoj liniji, ali nije moj. Mislim, na neki način je Oskar svih nas koji smo učestvovali u tom, to je stvarno bio veliki posao i nekako smo svi dok smo radili znali da je jako lepo i značajno i veliko i eto. Kogod je radio ikada na filmu zna da je to neka vrsta droge postane, toliko vam to uđe u krv i toliko je to taj rad, ali i druženje koje se dešava u toku rada je nešto što je dobro, što je jako ispunjava. I to jako volim da upoznajem nove ljude. A s druge strane, sad već imam privilegiju da nekako pozivam neke ljude koje jako volim u svoju ekipu. I tako da mi već imamo neki oformljen tim koji radi zajedno. I toliko je lepo kada se na svakom novom projektu ponovo okupimo, već smo kao neka familija. Izašao je ova serija Gentleman, pa sam radila sa glumcima iz te serije. Bila sam sa prijateljicom Ručki i ona kogoda je pomenula, kažem, ali ja se radila sam s njim. I radila sam s njim. I ona je taj spisak ispadne dosta veliki i onako značajan. Pa sad zna, kao umetnici, kao glumci kojima je stalo i kojima je stalo do kostima, meni je to nekako bitno. Tu su nekako engleski glumci, britanski glumci dosta specifični, drugačiji od drugih. Njima je jako važno da to bude kako treba. Ray Fiennes, kojim sam radila taj prvi svoj samostalan film, da kažem, Coriolanus je bio onako, ako sam ja neki control freak koji jesam, ja volim da sve stvari drže pod kontrolom i sve, on je bio još to na anti stepen, ali smo se jako dobro prepoznali, dobro smo se slagali, jer smo onako jedno drugo kontrolisali na najbolji način i to je, vrlo sam zadovoljna tim kostimom i tu je bila Vanessa Redgrave koja je za mene apsolutno, to iskustvo rada sa njom je onako jedno veliko, veliko i značajno iskustvo. Tu je bio Jessica Chastain koja mi je ostavila jednu božanstvenu poruku, kao i Vanessa. To su neke stvari koje čuvam. Anthony Hopkins koji je bio apsolutno, to sam na Wolfmanu više puta pričala, to su ljudi koji stvarno vode računa o kostimu. Važno im je da kostim bude dobar, da im pomogne u tom kreiranju lika. Ja u Srbiji radim u pozorištu, ja sam član Narodnog pozorišta, radim u pozorištu i meni je Jagoš Marković bio najbolji prijatelj, najbliži prijatelj i neko s kim sam uživala da radim. Ja moram to da kažem, mislim da to mora da se non stop govori o njemu jer je on bio toliko veliki. Ja sam to njemu pokušavala za života, sam mu više puta rekla, hvala Bogu da sam mu rekla da on je bio do te mere genijalan, da je on sve nas činio mnogo boljima nego što smo mi mogli da zamislimo da jesmo. Ja znam koliko je on mene u mom poslu terao da idem dalje i više. Što se posla tiče, bih voljela da to nastavi ovako kako jeste i nemam više tu potrebu da se nešto dokazujem naročito, ali bih voljela da i dalje radim projekte koji su za mene izazov. A to je, na primjer, bilo nešto kao ovaj Dune, serija Dune. I evo, sad skoro sam radila jedan kratak kao kurs
4 nedelje za mlade ljude isto u Saudijskoj Arabiji koji su bi volili da se bave kostimom i to je prvi put da sam nešto tog tipa edukativno radila i bilo je jako zanimljivo i to bi mi bilo zanimljivo da radim i dalje. Kogod bi hteo od mladih da se bavi kostimom, treba da proba, je jako lepo i jako zahtevno, ovo sve što smo govorili, a ljudima da obrate pažnju. Ja mislim da ljudi sve više obraćaju pažnju i na to kakvi su kostimi. Sad se radi puno i kod nas i serija i filmova i da znaju da iza toga stoji uvek neko, odnosno cela jedna ekipa koja baš... Mi smo prvi koji dolazimo na set, posljednji koji odlazimo i onako treba znati da ceniti to. Jutro, podne, veče, doručak, ručak, večera, potrebe, želje, obaveze. Volimo ritam jer nas on pokreće, motiviše, osnažuje. I kada je teško ispratiti tempo, mi znamo gde je podrška. Da nastavimo ka svome cilju. Kada treba da daš svoj maksimum, prava linija suplemenata za podršku tvom ritmu. 1, 2, 3, ritam je bitan, ipak je to Hemofarm. Ja sam Sneki, ekspert za eliminaciju celulita. Borba sa celulitom se ne vodi samo u salonima. Zato svim ženama savjetujem da svakodnevno koriste preparat Tiomukaze, koji zahvaljujući svojoj ekspertskoj formuli pruža vrhunske rezultate u eliminaciji celulita. Tiomukaze, najjača podrška u borbi protiv celulita. Ipak je to Hemofarm. Mit koji dalje postoji među ženskom populacijom jeste da je celulit problem samo gojaznih osoba. Međutim, to je apsolutno netačna informacija i nisu pošteđene čak ni manekenke. Mi ćemo danas govoriti o posebnom medicinskom proizvodu koji je na tržištu već više od 50 godina, tačnije 55 godina, što dovoljno jasno govori o njegovom kvalitetu. To je jedini medicinski proizvod, naš Tiomukaze brend, koji ima konkretnu supstancu koja ciljano deluje na naslage i na celulit. Po tome se apsolutno izdvaja od svih anticelulit proizvoda. U pitanju je supstanca mukopolisaharidaza. Mukopolisaharidaza ciljano razgrađuje celulit i masne naslage i što je jako bitno ima dugotrajno dejstvo, a ujedno neguje kožu i blagog je mirisa. Preporuka je da se koristi Tiomukaze Forte krem najpre 2 do 3 nedelje, a onda da se nastavi sa gelom. Šta je Tiomukaze Forte krem i po čemu se razlikuje? U pitanju je jedna zaista snažna formula koja garantuje rezultate koje možete da vidite i da osetite. Formulisana je sa zaista visokom koncentracijom enzima mukopolisaharidaze, gotovo 3 puta većom koncentracijom mukopolisaharidaze od gela. I ona predstavlja standard u borbi protiv celulita. Ima gustu teksturu zbog same visoke koncentracije aktivne supstance i malo duže je neophodno utrljavati je. I zaista je nezamenljiv saveznik u borbi protiv neželjenih masnih naslaga. Tiomukaze krema pruža ne samo efikasnu razgradnju celulita, nego, što je jako bitno, dugotrajno štiti od ponovnog nastanka celulita. Apsolutno nikakve neprijatne senzacije ne ostavlja na koži, niti greje, niti hladi. To nije samo proizvod, to je pouzdan saveznik u postizanju glatke, čvrste kože kakvu vi zaslužujete. Tiomukaze gel svojom laganom nemasnom formulom brzo se upija u kožu, pa možete vrlo brzo nastaviti sa svakodnevnim aktivnostima. Svojim efikasnim delovanjem, kao i krem, također cilja najdublje slojeve celulita, smanjujući vidljivost i teksturu. Proizvod se utrljava 2 puta dnevno nakon tuširanja, ujutru i uveče. Najbolje nakon tuširanja jer je tada poboljšana mikrocirkulacija, pa će proizvod efikasnije da se utrlja u kožu. Izuzetno se brzo upija i hidrira kožu, te čim završite sa nanošenjem gela i krema možete lako da nastavite sa vašim svakodnevnim aktivnostima.
Nadamo se da ćete iskusiti Tio Mukaze koji je izuzetno moćan saveznik u borbi protiv celulita i uživati u lepom izgledu vaše kože. Priču o kostimografiji nastavljamo i naredne nedelje, a do tada ostanite uz program naše televizije. Prijatno!